Grazie. Reče. Ja sam malo zakasnio, izvinjavam se. Kad god dođete, dobro ste došli. Hvala. Čujem, Kučubiću, osnivate novu stranku, bolete. Tačno, tačno. Evo ovde imam materijal, naš manifest, naš program, telefoni, pristupnice. Ako vas zanima, ako ste zainteresovani, bit će nam čast da vas vidimo u našim redovima. Izvolite. Izvolite. Hvala, hvala. Šta će ti ovaj mlekiti? Izvolite. Može da zatreba dušu. Sve same ispušene muštikle. Propao čovek na sve strane i sad osniva 66. stranku u Srbiji. Kurđubić nikada ne može da propadne skroz. Trebalo je da pozoveš samo uspešne ljude, a ne da se gnjavimo s ovima što su već otpevali svoje. U ovoj zemlji, draga moja, čovek ne može da bude samo uspešan. Ili je gore, ili je dole. Ali će se uvijek naći onaj ko će da ga izvadi. U ostalom, ti o tome ne znaš.